Da li može osmeh jedan možda zbog grupe? Nema potrebe. Jeste zadovoljni? Rekao sam i ranije da kogod da dođe od protivnika u grupu, da mi imamo svoje ciljeve i to je to. Mislim da nema tu prevelike ni priče, niti bilo šta. Naravno, jedna vrlo otvorena grupa, rekao bih možda i nekako skoro pa komšijska grupa. Može svuda autobusom, tako je. Možemo autobusom da uštedimo koji dinar, da ne idemo avionom. Sa druge strane, imamo dovoljno vremena da izanaliziramo. Jer ja kada kažem, ne interesuju me protivnici. Naravno, fokusiram sam na svoj tim, na naš tim, je tako? Ali naravno da moramo da imamo određene informacije kao i svi treneri, je tako? Tako da ima dovoljno vremena, žreb je završen, ima dovoljno vremena da se isprate sve ekipe i da se dođe do toje neke analize koja je potrebna da znamo s kim igramo. Mislim, znamo, ali da znamo malo bolje. Šta ste prvo iskomentarisali na putu do ovde? S kim ste pričali? Pa bilo mnogo ljudi. Sad ne znam baš da i ne pominjem. Ali mislim, video sam Deju, video sam... Ko je još bio tu? Ko? Krstajića, da, Krstajića. Dobro, svi smo mi prijatelji i eto, srećemo se sada kao u ulozi nekih protivnika, ali dobro, na kraju krajeva sve to fudbal. Nedavno ste bili u Crnoj Gori, upravo smo svi dobili informaciju da ste bili sa Dejanom Savićevićem. Da li ste možda tada spomenuli ovu opciju? Nismo pričali o ovome, ali možda negde kroz razgovor da se provuklo i to kao da ne bi možda trebalo da budemo u istoj grupi i tako dalje, ali ko to može da predvidi na kraju krajeva? Ali zašto da ne na kraju krajeva? Već to je jedno dobro druženje i u Beogradu i u Podgorici. Dobro, znamo da kako već ide po dve reprezentacije iz grupe i sad idu direktno i ja mislim sada 90% naše javnosti da očekuje da budemo prvi ili drugi. Nezahvalno je naravno pričati pre početka, ali za ne daj Bože, baš ne daj Bože, imamo i onaj baraž zahvaljujući plasmanu kroz Ligu nacija. Kakav baraž? Kažem, postoji opcija za ne daj Bože. Ja ne razmišljam o baražu. Naš cilj je da idemo u Nemačku 2024. i bit ćemo fokusirani na to. O trećem mestu i o baražu apsolutno ne razmišljamo. I učinit ćemo sve da posle 24 godine Srbija bude na evropskom prvenstvu. Prema tome, poštujemo sve, respektujemo sve, ali najviše nas. Tako da, bit će to dobro na kraju. Da, tada ste bili i vi kao igrač te 2000-te, kada sam poslednji put bili, a mi se nadamo će sada biti kao selektor. Imam još jednu stvar da vam kažem, pred kraju. Spominjali smo Ljubinka Drulovića i Ranka Stojića u prvom delu. Ljubinko Drulović je, verovali ili ne, pogodio grupu kompletno. Pa zato on u stručnom štabu. Vidite, čovek je Baba Vanga. Pa ne znam, ako je to istina, ok, super. Super. Pa super, čestitamo na tome. Još samo da pogodi šta ćemo u Katar da napravimo i to je to. A dobro, generalno, dobro je se ovo, naravno. Dobro, bilo bi dosta tema, ali imate vi vaše obaveze. Na kraju krajeva, prvo nam upravo to. Sledi Katar, pa ovo pričamo od marta. To je najvažnije. Ovo je već danas završeno. Znamo s kim smo u grupi. To je nešto što nas očekuje, ali ono što je najvažnije, to je Doha, to je Katar, to je svetsko prvenstvo. Ok, bit će par dana priče o ovom žrebu, bit će komentara ovakvih i onakvih. Da, hoćemo da idemo na evropsko prvenstvo. Hoćemo, jel možemo? Možemo. Da li ćemo otići? Otići ćemo i to je to. Nema tu velike filozofije. Mnogo vam hvala na izdvojenom vremenu što ste govorili za Arenu Sport i srećno najprije u Kataru, pa onda pričamo o ovome. Hvala puno.